Linci i klinceze iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa. Mi lečimo tugu, mi lečimo stres, nudimo vam ljubav, smeh, jurne be. Linci i klinceze iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa. Mi lečimo tugu, mi lečimo stres, nudimo vam ljubav. Zdravo drugari, veliki pozdrav za sve naše gledalce. Ja sam Dunja Spasenić, a naše druženje počinje uz jednu lepu pesmu, himnu festivala Igraj, igraj. Pozdrav i poljubac za sve gledaoce emisije Nestrpljivi snovi. Yeah.
Sledi vreme rezervisano za naše najmlađe koje recitaju pesmice. Moj prvi mikrofon. Ja sam Isidora i svako jutro perem grudi. Tako rade pravi ljudi. Trljaj, trljaj, sve se puši. Perem zube, oči, lice, čelo, nos i jagodice. Tako radim, tako hoću, jer ne trpim nečistoću. Zovem se Nina i imam 4 godine. Imala sam lutkicu, bila mi je mala, juče mi je jadnica pala sa ormara. Pozvala sam doktora, doktor pozva Medu, Medo kaže, bit će sve u redu. Projekat za medije, studija M. Dok god Drina teče, cirilicom piše. Dobio je podršku grada Valjevo za 2023. godinu. Hvala gradu Valjevo. Svakodnevno smo svedoci različitih promjena. Trendovi se menjaju. Danas je aktualno jedno, a već sutra preokupacija je za drugim sferama interesovanja. Ništa nije odolelo u vremenu tradicije koje se neguje kroz rad kulturno-umetničkih društava. Posjetili smo Centar za negovanje tradicionalne kulture u Braševiću, Valjevu. Ovaj prilog je pripremila moja drugarica Dunja Tomić.
sa Markom Mitrićem, umetničkim rukovodiocem pionirskog ansambla Abrašević iz Valjeva. Za početak našeg razgovora, Marko, da li mi možete reći od kad ste član Abraševića? Član sam u davne 86. godine, došao sam sam ovdje u salu, prosto sam želeo da igram ceo život, igrao sam u obdaništu na nekim priredbama, e onda preko nekih drugara sam čuo za Abrašević i došao ovdje na prvu probu te 85. 86. i ostao i dalje u ovoj sali da brinem u ovoj maloj deci, da ih naučim to što su mene učili. Sad igram u veteranskom ansamblu Abraševića, tako da sam ceo život ovdje. Naravno, pored toliko sportova i aktivnosti u životu, zašto ste se baš opredelili za folklor? Pa nisam ni razmišljao ja o tada o sportu, mislim i sad ne razmišljam o sportu. Prosto sam želeo da igram i tu je negde svima nama negde zapisano čime ćemo da se bavimo tokom života. Ja sam želeo da igram, želeo sam da nastupam i tako sam i došao ovdje u ovu salu. Ne znajući ni šta je folklor, ni kako to, ni šta funkcioniše, prosto samo sam želeo da igram. Eto. Naravno, muzika, narodni običaji i igre su izazov da se prenesu sa kolena na koleno. Da li nam možete reći šta je najveći izazov tokom pripremanja nove koreografije koju prvi put izvodite? Najveći izazov kod dece je da nauče novu koreografiju. A najveći izazov kod nas koji se decom bavimo je da što više dece angažujemo da zavole folklor, da zavole tradiciju i da kroz neke naredne generacije ne zaboravimo svaki taj deo nošnje koji su naši imali. Sad svi nosite iste dukserice, iste farmerice, iste majčice, od Kine do Japana preko Amerike, svi ste uniformisani. E, nekada je svako selo, barem kod nas u Srbiji, a tako i svuda po svetu, imalo prosto svoj opanak, svoju šaru, svoje ovo, i u tome jeste bogatstvo. Bogatstvo jeste u različitosti koju bar par nas još uvek entuzijasta pokušava da sačuva. Jer u svetu i na ovoj planeti jeste lepa ta različitost među vrstama, među nošnjom, među svim živima. Ako budemo svi isti i svi uniformisani, onda će to brzo da dosadi. Koliko je teško vežbati u folklornim ansamblima? Pa teško jest iz razloga što smo svi različiti. Svako je svoja ličnost, to su ipak posebno deca koja imaju dar da svojim pokretom pokažu emociju i onda, na primjer, u jednoj tački koja je 10, minimum, mislim od 6 do 10 parova, to je znači od 12 do 20 dece, treba sastaviti te različitosti i napraviti da svi deluju jednako, da svi deluju uigrano, iako je neko bolji, neko lošiji igrač, da svi budu prosečni, da to kada izađu na binu, tu emociju kroz igru i kroz lepotu te koreografije koje su postavili eminentni umetnici, kao što je Branko Marković i svi ostali, ja sad ih ne nabrajam, prenesu na publiku. Znači, da publika kada izađe iz sale, izađe zadovoljna i srećna. Zato što je odgledala taj koncert, zato što je odgledala tu dečicu ili te igrače, nebitno koje dobi. Od kog uzrasta bi nam vi preporučili da krenemo u rad sa folklornim sekcijama? Pa eto, koliko godina se ja bavim decom u ovom folkloru, najneka idealnija starostna dob od drugog do trećeg razreda. Znači, ne treba žuriti ranije. To je znači, eventualno krenu u prvi razred, prilagode se na školu, nauču šta je levo, šta desno, neke osnovne stvari, šta je, kakva ih je muka natrala, i onda polako počnu da se bave nekim drugim ozbiljnim aktivnostima kao što je folklor. Jer folklor stvarno nije tralala igranje, nego jedan ozbiljan rad sa ozbiljno talentovanom decom. Tako da, idealno od drugog do trećeg razreda. Naravno, posle dugotrajnih i teških proba, da li posle toga nasledi neki nastup ili turneja? Pa svaki nastup je vrhunac sve ove muke koje ovdje u sali ta publika ne vidi. Cilj je u suštini folklor druženja u ansamblu je to društvo, odnosno druženje gde se stiče prijateljstvo za ceo život. A stiče se prijateljstvo najbolje kada su u toj, ajde da kažem, zajedničkoj muci igranja, mučenja, stvaranja, krunisano tim nastupima na turnejama po inostranstvu, po državi ovde, sve jedno. To prošle godine smo baš sa ovim starijim delom ansambla išli u Trebinje, gde su bili na kratkoj do duše turneji, jer decu ne možete im da vodite na neke duže turneje, 3 dana u Trebinju gosti, i bilo nam je stvarno
fenomenalno. Eto, za tri dana su vidjeli sve što može da se vidi u Trebinju i okolini. A gde je najviše interesovanje za koreografiju i naravno nošnju iz zemlje Srbije? Pa interesovanje je svuda da se pojavimo. Znaš, iz razloga što kod nas svako selo ima svoj opanak, što ja kažem. I u bogatstvu te različitosti nošnje i te maštovitosti našeg naroda da napravi toliko različitu nošnju na ovako malom podneblju. Možda, ako misliš na festivale, pokrivena je Francuska sa najviše festivala, folklora. Bugarska je idealna što se tiče folklora, oni su stvarno neprikosnoveni što se tiče igranja. Od naših zemalja Makedonci su vrhunski igrači i pevači, mi ovde igramo, možda Bosna peva i tako. Ceo Balkan je u suštini najšarenolikiji što se tiče folklora i tog folklornog bogatstva. A možda Francuzi imaju najbolju mrežu tih festivala, eto, Francuska, Španija. To je to. A da li su dečaci i mladići manje zainteresovani za folklor nego devojčice? Pa nisu. Nisu, eto, ja mogu se pohvaliti, imam 14 dečaka, savršenih dečaka u ovom pionirskom, odnosno dečijem ansamblu izvođačkom i svi su super, svi se super druže i vole, jer kada ste u školi, tu su skupljeni različite deca sa podneblja gde žive. Znači, one koje interesuje folklor, matematika, ono. Međutim, kad dođu, na primjer, u ovu salu, imaju isti cilj, isto interesovanje, a to je igra. I onda automatski su slični da mogu da vuku jedni drugi da se druže. Tako da stvarno sad mogu da se pohvalim da ima sasvim dobar broj dečaka i devojčica, naravno, kao i uvek. Naravno, folklor je deo opšte kulture i tradicije jednog naroda i to bi trebalo svi da znaju, ali šta biste preporučili ljudima koji ne znaju baš bar ni jedno kolo da odigraju? Da, to je malo dublje pitanje. Da poštuju ove što znaju. Problem, moram da kažem, da je problem što se mi stidimo talenata i stidimo bogatstva koje imamo. Nebitno da li je igra, ples ili ostalo. Mnogo je onih koji ne znaju ništa i onda se rugaju ovima što znaju. Treba da deca koja znaju budu ponosa što to znaju, šta god da je, jer su ipak drugačija. Ipak znaju da rade nešto što većina ne zna. Tako da ovi što ne znaju, treba samo da dođu na koncert i da uživaju u ovima što znaju. Eto, toliko. Hvala. Zovem se Lara Đokić, imam 9 godina, volim folklor, jer sam od malena želela da naučim mnoge korake. Sa 7 godina sam krenula na folklor. Prva proba mi se svidela i dan i danas treniram folklor. Zovem se Vukašin Ristić, imam 8 godina i volim folklor zato što upoznam nove drugare i putujem kroz mnogo zemalja. Idem sa društvom i mnogo, mnogo provodimo vreme zajedno. Ja se zovem Aleksandar Matić, imam 8,5 godina i volim folklor zato što družim se s drugarima, imam dobrog koreografa i mogu da naučim korake da putujem u druge zemlje. Ja sam Danila Vidić i imam 8,5 godina i ja volim folklor zato što mogu da se družim s drugarima, da upoznam nove prijatelje i da idem u druge države da predstavim svoju državu. Ja sam Olivera Lukić. Ja volim folklor zato što sam od malenih nogu voljela da igram. I zato što mogu da nastupam po svakak, da igram nastup. Ja se zovem Ana Rafajlović, ja volim da igram folklor zato što mogu da napravim puno novih drugara i zato što od malenih sam ja jako voljela da plešem. Ja sam Jovana Milanović, imam 9 godina, folklor volim zato što volim da putujem, da se družim i da naučim nove igre. Ja sam Ksenija Kronić, imam 7 godina i volim folklor zato što imam mnogo drugara, putujem, kad porastem putovaću svetom, imamo mnogo dobrog učitelja. Ja sam Anja Divnić,
Imam 7 godina, volim folklor zato što stičem nove drugare i učim nove korake. Ja sam Staša Pavlović, imam 10 godina. Ja volim folklor zato što je to stara tradicija i volim da učim nove korake. I kad naučim sve te korake, mogu da proputujem zemljom i da stečem nove drugare. Ja sam Saša Branković i imam 9 godina. Volim folklor zato što mogu da igram i da naučim neke nove korake i da nastupam na bini. Ja sam Relja Stevanović, imam 10 godina. Ja volim folklor zato što stičem drugare, predstavljam svoju zemlju, tradiciju i učim nove igre, korake. Baš mi se svidao Banat koji smo igrali sada na koncertu. Ja se zovem Jovan Stefanović, imam 9 godina. Folklor volim zato što kad naučim što više tačaka mogu da idem u što više zemalja i tako da obiđem ceo svet. Ja sam Ksenija Krunić, imam 7 godina. Otpevat ću vam Orahovcu Bašta Rajska. Tamo gde najlepše sunce sija, tamo gde najslađe grožđe zri, svaki mi kamen grume zlata, tu mi je draga kapija svaka, svaki mi kamen grume zlata, tu mi je draga kapija svaka, tu se peva svako večer, kao reka vino teče, o rodni kraju ružo majska, Orahovcu Bašto Rajska. Ako te bar jednom put nanese tamo gde vinograd Boži je dar, vidjet ćeš srećne dobre ljude, kako ti beskrajnu ljubav nude. Vidjet ćeš srećne dobre ljude, kako ti beskrajnu ljubav nude. Tu se peva svako večer, kao reka vino teče, rodni kraju ružo majska, Orahovcu Bašto Rajska. Ja sam Vera Pakević, imam 7 godina i volim folklor zato što sam stekla mnogo dobro drugare i zato što sam mnogo dobrih koraka naučila. Ja se zovem Magdalena Nikolić, imam 8 godina. Ja volim folklor zato što stičem nove drugare i imam dobrog učitelja. Ja sam Lena Marković, imam 9 godina i volim folklor zato što stičem nove drugare, putujem svetom i mnogo se lepo osjećam kad igram na bini. Ja sam Vlada Đurđević, imam 10 godina i folklor volim zašto nikada ne prestajemo da stičemo nove drugare i uvek je čas biti na binama. Ja sam Mihajlo Vidić, imam 10 godina i folklor volim zato što na folkloru stičemo nova znanja i učimo kulturi i tradiciji drugih država. Ja sam Mihajla Jovičić, imam 11,5 godina, volim folklor zato što ću da proputujem svet jednog dana.
Ja sam Miloš Kulinčević, imam 13 godina i volim folklor zato što stičemo nove prijatelje i širimo kulturu i tradiciju naše države. Ja sam Mihajlo Jugović, imam 8 godina, volim folklor zato što stičem nove drugare i zato što stičem kondiću i volim da igram. Ja sam Neda Pejović, imam 11 godina i volim folklor zato što volim da igram i volim da obiđem ceo svet i stičem nove prijatelje. Ja sam Željana Dragićević, imam 13 godina i volim folklor zato što se tu stiču nova prijateljstva, putuje se širom sveta i njime se čuva kultura i tradicija naše zemlje. Ja sam Ana Jugović, imam 11 godina i volim folklor zbog dobrog društva i lijepih putovanja koje nikad neću zaboraviti. Ja se zovem Todor Savić, imam 10 godina i volim folklor zato što stičem nove drugare, putujem po raznim gradovima i državama. Ja sam Pavle Stepanović, imam 12 godina i volim folklor zato što putujemo, stečemo nove drugove i zato što se družimo. Ja sam Jovan Novaković, imam 12 godina, volim folklor zato što stičem nova drugarstva, putujem svetom i da saznam više o našoj kulturi i umetnosti. Zovem se Nina Mitrić, imam 11 godina i volim folklor zato što sam stekla mnogo dobre drugare i zato što sam sigurna da ću provesti vrlo lepe turneje sa njima. Sam Marija Stefanović, imam 10 godina, volim folklor zato što mi je zabavno da učim nove korake i nije samo to, ističem nove prijatelje. Ja sam Kaja Petrović, imam 11 godina, folklor volim zbog druženja, pošto čuvamo tradiciju i kulturu i zbog putovanja. Ja sam Anja Simić, imam 11 godina, volim folklor zato što širimo tradiciju i zato što pijamo novu nošnju. Ja sam Nikolina Grujačić, imam 11 godina i volim folklor zato što volim da se družim, putujem svetom i održavam tradiciju. Ja se zovem Nevena Eksimović, imam 9 godina, folklor volim zato što se mnogo putuje i mnogo se uči lepih koraka. Ja sam Milica Violotić, imam 11 godina i folklor volim zbog zanimljivih tačaka i nošnje. Ja sam Sara Milošević, imam 10 godina i folklor volim zbog društva, naše tradicije i to je to. Ja sam Sara Branković, imam 12 godina i volim folklor zbog toga što se dosta putuje po svetu. Drugari, vidimo se za 7 dana, a do tada uživajte u igri i provedite što više vremena u prirodi. Ćao! Klinci i klince za iz celoga sveta nestrpljivi.